Ovaj program sadrži plasiranje robe. Kao što ste već mogli da vidite u našem kratkom uvodu, ekipa emisija Teme do arene uputila se iz Beograda ka Vrbasu. Zašto smo došli u Vrbas? Pa mislim da nije težak odgovor na to pitanje. Vrbas je grad koji je i te kako poznat u istoriji i Srbije i Srbije i Crne Gore i Jugoslavije, kao grad koji je uvek donosio i, mogu kažem tako, izrodio mnoge fudbalske kvalitetne sudije, od Radomana preko Rake Đurovića, Vlada Glođevića, a onda i Milorada Mažića. E, ovaj poslednji je upravo razlog zbog koje je emisija Teme do arene prisutna ovdje u Vrbasu i bit će to, siguran sam, jedna interesantna, jako interesantna priča. Gost emisije Teme do arene, Milorad Mašić. Sada ćete vidjeti nešto što niko od vas nije imao priliku da vidi, jer se ne sjećam da li je neko imao to čast i zadovoljstvo da prisustvuje treningu Milorada Mažića. Da vidimo kako to izgleda. Četvrtak oko 14 časova, rekoh već, stigli smo u Vrbas. Kraj, skoro kraj treninga Milorada Mažića. Moje poštovanje. Kako si? Evo. Je li imaš snage za malo priče? Još vrlo kratko da radiš, pa onda mnogo snage za priču. Par sekundi pauze da se ozvučimo, da stavimo bubice, tebi to nije strano. Ne, svakako što se tiče. Nema ovde onog za ruku. Nema za ruku, da, na to sam navikao. Šta je to za ruku? Ajde da kažemo gledalci. Sad, kao neki transformator za komunikaciju. Kad se uvelo da sudije na utakmicama pod okriljem FIFA i UEFA, prvo je tamo krenulo da se koristi komunikacija ili komunikacioni sistem, tu su bile fiksatori da se taj receiver može lakše osposobiti da bude konformni za sudiju. Posle su izašli u seriji majice koje su sudije mogle da koriste taj receiver, ja sam i dalje koristim to što je taj bandaž za ruku. De, tog momenta kad su izašle te majice, moji prvi saradnici Milovan i Dalibor su koristili, to im je mnogo lakše, mnogo su se bolje i komfornije osjećali. Za mene to baš i nije bilo nešto epohalno, zato što sam ovdje bio siguran u nekom tom trčanju da ne zakačim i da neđe da prekida komunikacija, ali to je osjetljiva pre svega tehnika. Vi radite sa tehnikom, tako da... Da, razumemo se pomalo u to. Da, da. Što kažu, ono, po pravilima bi trebalo da ti persiram, ali kapiram da naše poznanstvo dosta dugo traje, da sam dosta, ajde kažem, dugo i u komunikaciji, tako da će biti s tobom na ti, ako se slažeš, kao i ti sa mnom. Pa okay? Slažem se sa tim, ja to teško mogu, baš Znam. Prebacujem sa vi na ti, jer od početka i kad sam krenuo da se bavim suđenjem i od nekog kućnog vaspitanja koje sam od malena poprimio iz jedne porodične atmosfere, od mojih roditelja i okruženja u kojima sam odrastao, je bilo obaveza da persiram starijim ljudima. To je meni sad prešao naviku da persiram i mlađim od sebe, jel? Dobro, mi smo tu negdje. Mi smo, pola godine ne samo to, ali zbog našeg prijateljstva koji već datira duže niz godina, se slažem da pređem na ti, mislim da će biti prisniji i bolji. Tako je. Direktnije. Bolji, da, direktnije. Hvala ti na tome. Imali smo priliku, a i gledalci će vidjeti u nastavku emisije kako izgledaju kadrovi sa tvog treninga.
Koliko dnevno treniraš puta, odnosno koliko puta nedeljno treniraš, koliko to u proseku traje ili se razlikuju treninzi jedan od drugog? Pa treniram svaki dan. Jedino kad su pauze između prvenstva, pogotovo i zimski deo, ova sad zimska pauza će se neplanirano prolongirati zbog situacije koja sad trenutno je u zemlji gde sam ja... U Kini, koronavirus, mislim, znaju gledalci, naravno. Koji sam potpisao profesionalni ugovor prošle godine. Došao sam početkom decembra i nisam prekidao sa treninzima, smanjio sam intenzitet. Sad kad bi pričali sa strukom, to je individualno kako kome odgovara. Kad bi pričali sa strukom... Čekaj, tu nama nove godine, Božića... Ne. Ja sam već 2. januara radio trening visokog intenziteta i to je vrlo ozbiljan trening. 1. januara sam jedino napravio pauzu, 31. sam trenirao. Smanjio sam intenzitet negde u decembru mesu gde sam trenirao 3-4 puta nedeljno, ali to je bilo, ajde, čisto da imam neku svežinu i da što bi rekli ljudi koji su stručni s tog dela, da bi se držao tonus mišića. Preporuk je se da se napravi najmanje 2 nedelje pauze, da se ništa ne radi, ja to nikad nisam radio, možda sam jedne sezone probao, ali to meni nije odgovaralo. Pre par godina, da sad ne kažem x godina, sam u suđenju više od pola svog života. Trening kad mi je zacrtan u glavi tog dana, iako ne odem i ne odradim ga, onda sam ušao u fazu da me grize savest i onda to je već kod mene. Juče sam se vratio kasno i radio sam sinoć trening, pošto smo imali jedan lep povod. Prelep. Prelep povod, mi dugo trajemo, ali smo ušli već i u neke ozbiljne godine. Bez obzira, ja kažem mojim sinovima da su godine samo brojke, ja se fizički fenomenalno osjećam. Čak šta više, ne mogu da verujem, ali preključe ili pre 2 dana smo slavili, jedan od mojih najbližih saradnika i velikih prijatelja je postao deda Dalibor Đurđević. Tako da čestitamo i mi ovom prilikom. Ovom prilikom je pravio pre 2 dana proslavu u Kruševcu, bilo nam je fenomenalno, od ujutru smo ostali, onda dok sam prespavao, došao kući, sinoć odradio trening i danas sam se spremio, danas sam imao izuzetno jak trening. Jedan od težih treninga koje... Hoćemo da pokupimo ove stvari koje su ostale pa da krenemo lagano. Jedan od težih treninga koje radim. Sad to je bio trening visokog intenziteta i koji se sastoji od uvodnog dela 35 minuta i glavni deo je 30 minuta visokog intenziteta trčanja, gde u tih 30 minuta mi puls bude u granici, znači neprekidno, od 160 pa do 170 u toj granici, ali je to 30 minuta trčanja visokog intenziteta praktično bez pauze. I zato si, i najspremniji i zato trčiš više nego mnogi fudbaleri u toku jedne utakmice u Ligi šampiona, ali pošto si sad s treninga, pa da se ne prehladiš jer je ipak dosta hladno, mi ćemo da pogledamo reklame, a tebe ćemo pustiti da se presvučiš i onda idemo na jedno mesto gde ti dosta vremena provodiš ovde u Rusiji. Kažu da sam rođena pod srećnom zvezdom. Za sve druge, tu je Starbet. Klađenje sa stilom. Kao što smo rekli pre reklame, nalazimo se u lokalu City Kids. To je mesto gde Milorad Mažić dolazi često, ali koliko sam čuo, ako je istina, vreme provodi sa prijateljima, međutim s njima ne gleda fudbal, tačno? Tačno. Zašto? Pa to je neki moj izbor, kad gledam fudbal, onda gledam sam ili gledam sa sinovima, ali najčešće gledam sam, zato što bolje se skoncentrišem na ono što hoću da vidim, kad gledam fudbal i kad pravim, jel, da kroz jednu utakmicu uvek gledam da vidim šta je meni bitno, ako se spremam za nešto što ide ispred nas. To je tako bilo u prethodnom periodu. Tako da,
nisu ljudi skoncentrisani kad gledaju, onda su 100 komentara, svako zna sve i pogotovo kog dela iz koga ja dolazim, ovaj, sudijskog dela, onda te stalno pitao jeste, nije. Mirniji sam i više uživam kad gledam sam. Pričat ćemo naravno dosta o tvojoj karijeri, ali sudijskoj, ali ja bih se vratio na jednu stvar, mislim da mnogi ne znaju, ali evo ovde, na ovoj emisiji će saznati valjda dosta. Ti si imao igračku karijeru? Igrao sam fudbal. Fudbal sam voleo i fudbal je od početka bio moja velika ljubav i strast, kao što je suđenje. Suđenje je na kraju ispalo veća strast nego fudbal. Koja pozicija je bila? Pa igrao sam nazad, da, igrao sam nazad. Defanzivno, desnog beka, nešto. Zadnje, defanzivnog nekog zadnjeg veznog. Ne znam ja, u tom periodu je bilo ovaj... S 14 godina sam... Sve meni tu bilo isprepleteno i dešavalo u životu kroz fudbal i kroz suđenje. Posle osnovne škole sam izabrao da idem u srednju školu Futog, srednja veterinarska škola, tada onako jako respektabilna. Ne zato što je to, mi s 14 godina pitanje koliko znamo šta hoćemo. Ulaze ljudi u pozne godine pa i skončaju na ovom svetu, a ne znaju šta hoće od života. Izabrao sam tu školu i jednog prostog razloga bi prešao da igram fudbal u Vojvodinu. Jer tu školu je bilo teško, bio sam dobar đak, moram da priznam, i osnovno i kasnije u srednjoj školi i dalje to. Što sam išao i posle pa vrlo kratkog perioda tamo, ustalio sam se, ali sam imao dosuki prelom nogi, koji me odvojilo od terena godinu dana. Da li je tačno da si imao 4 operacije? Da, to se desilo sad. To ljudi, kad pričam to, pre svega ide prijateljima koji znaju, oko mene znaju kroz što sam sve prolazio. 5 puta sam operisao koleno. Da, imao sam jednu ozbiljnu povredu prednjih ukrštenih, medijalno kolateralnih i oba meniskusa. To je izuzetno ozbiljna povreda bila, tek su se tad počele raditi. Koja je to godina bila tvog života? To je bilo 91. Znači ja sam negde tad imao 18 godina, da. Na jednom treningu se to desilo. Završio sam staž u Mladincima, tad sam bio u Novom Sadu. I na jednom treningu između dva vikenda, što bi se reklo, se desilo na ševi. Mislim, igrali smo, što bi rekli, popularno. Igrala se ševa i desila se ta povreda. Tad su tek počeli da se rade u Srbiji ta ligamentoplastika. Profesor Milanko, koji je sad sigurno naš najbolji stručnjak za ligamentoplastiku, operaciju kolena. Ja sam bio jedan od njegovih prvih pacijenata, onda je to onako, dugo porak, bio 3 meseca u bolnici. Tad moj venčani kum, to nikad neću zaboraviti i to je onako dug za čitav život. Ne, svaki dan posjećao u Bonsu. On tada igrao profesionalnu futbolu u Novom Sadu, i sad igrao drugu ligu i svaki dan je dolazio da me obiđe, da mi donese ručak. To je onako nešto što je za mene ostalo, jer sam 3 meseca proveo posle te druge operacije. Prva je bila artroskopija, pa onda tato, imam ogromne rezove, imam metale u koleno, ali... Što ti sad ne smeta? Mislim, nije ti smetalo ni kroz svoju karijeru ili ti je smetalo? Ne. Ta poslednja, ta što je urađena operacija, je urađena onako, zaista morala da se uradi i uradila se izuzetno dobro. I posle toga ja zaista nemam nikakvih problema, imao sam dobar oporavak, dobro je to urađeno i nemam problema, kako kažu ljudi, na promenu vremena. To sad što kažu sad dalje, to istina nije, ja to ne osjećam. I bukvalno nikakvih problema sa kolenom nemam, ali je tad preporuka bila i je bila već pauza, već duže vreme, da je bolje da izbegavam futbol. Ja sam ga igrao onako rekreativno, ali mali futbol. To je bio velik rizik, kasnije kad sam krenuo u suđenje, onda su se otvorili drugi meridijani. Kada si poslednji put igrao mali futbol? Tu sam rizikovao bio, znači krenuo sam u tu sudijsku karijeru i igrao sam mali fudbal 2000
16. godine smo bili u Brzeću na pripremama za evropsko prvenstvo, jer smo dosta naučili iz takmičenja koje je bilo pre toga svetsko prvenstvo u Brazilu. I tada je čitava ekipa išla od kondicionog trenera, masera. Tamo smo proveli sedam dana, mislim da smo proveli. Igrali smo fudbal, čekali smo da se pojave Užičani, Đokić i Petrović. I u Brzeću smo igrali fudbal, Milovan Ristić, moj prvi saradnik, čovjek koji je prvog dana u mojim internacionalnom karijere bio sa mnom, protiv Dalibora, mog drugog saradnika, i Gruje. To je bilo 2-2, mali golić. 2-2 na veštačkom terenu. Onako, fizičkom spremom smo, pogotovo Gruja tu nije mogao da parira. I fudbal sam prekinuo onog momenta kad je Rile imao jedan pogibeljan start, sećam se, na dobro, rekao sam dosta s fudbalom. Da li je taj Ristićev start bio za direktan crveni? Apsolutno. I za višemesečnu suspenziju. To je bio start, ja se još uvijek sećam tog starta. Sloga Lok, napredak nadalj, ako sam dobro ja to vidio, 96. godina, jel se sećaš te utakmice? Kako da ne. Da li je tačno da ti na toj utakmici desetka Sloge prorekla sudbinu i rekla sudit ćeš Ligu šampiona? Da, apsolutno. Nije mi rekao samo da tad su mi prišli, ali desilo se i posle par kola da sam sudio. To mi je bila prva utakmica seniora. Sloga iz Loka i napredak iz nadalja. Završena je 2-2. Sećam se i tog izjednačujućeg gola, desni bek. Da. To je za mene bilo nešto, ali... Tako je krenuo. Druga utakmica je bila u Mušorinu, isto 6-3 je završeno. Isto se sećam iz slačionica i put od slačionica do glavnog terena, gde je to bilo negde odvojeni deo. Sećam se tog drveća tamo, to je neki sad onako. Zanimljivo mesto, što bi se reklo, taj Mušorin, što bi rekli, jel? Tako da, to sam je planirano sudio, tu drugu utakmicu. Pošto je, ne znam, imao nekih problema, ja sam bio drugi pomoćni na toj utakmici. Pa je nešto imao problema glavni sudija, pa prvi pomoćni je imao tad navod. Čekaj, ti si počeo kao mahač? Pa tad je to takav put bio, jer se tek u periodu kad smo mi sudili, na Srpskoj ligi se opredeljivalo da li će ti ići na glavnu ili na pomoćnu. Sad se to krene na četvrtoj ligi, na Vojvođanskoj ligi dolazi do razdvajanja, na pomoćnoj i na... I onda ako ste drugi pomoćni, sudite pred igrom omladinskih ekipa. Svako selo tad imalo je i omladinske ekipe, da je onako fudbal bio. Fudbal je bio, što bi rekli ljudi, široko rasprostranjen i bilo je mnogo više ljudi koji su živjeli u tim manjim mestima. Više dece i svega toga, tako da... Od drugog pomoćnog sam došao da sudim utakmicu seniora. Prvi pomoćni ima neki stomačni virus i onda sam ja sudio utakmicu koja je završena 6-3. To se dobro sećam i tu mi je isto jedan od igrača onako. Sad, to je za mene bilo, ne znam, nepojmljivo, ali sam mislio, ajde, to je čisto da možda to kažu svakom sudiju koji dođe te nedelje. Ali to je nešto što je ostalo upečatljivo. Viđenje sa gospodinom Žutićem, koga sam prvi put tad upoznao u Bačkoj Palanci, je se desilo na petoj ligi, na područnoj ligi. Taj susret je doneo i sledeću stvar, a to znam jer mi je upravo gospodin Žutić to jednom popričao. Ja, kaže, dolazim tamo, vidim tri momka na zagrevanju. To, do tog trenutka, to je bilo nepojmljivo. Da se sudije zagrevaju. Kaže, gledaju ljudi koji su pored terena, kažu, šta rade bre ove sudije? Kaže, zagrevaju se. Ti si to uveo kao novinu, a onda si je to sprovodio, naravno, tokom cele karijere. Zašto i odakle to da se zagrevaš? Tada se sudije nisu zagrevali, nego je rekao, slačionica na terenu, tako? Da, pa...
sam uvek pokušavao sam da se od starta u nekim stvarima razlikujem ili da stavim neki svoj lični pečat. I kroz rad i edukaciju mlađih sudija uvek sam rekao da morate nešto da pružite da bi vas neko prepoznao, tako da dajete nešto što možda drugi ne daju. Da li je istina da si umeo i u nastavku svoje karijere da se jednostavno postaviš tako da te nije sramota da tražiš savjet i da se, da kažem, edukuješ iz dana u dan? Pa ja tražim savjet i još tražit ću savjet dok sam u ovom poslu, a i posle toga sigurno savjet. Dobro je što imamo od nekog da pitamo za savjet. To je u početku ovde u Vrbasu, to je bila masovna organizacija. I uvek je bilo dobrih sudija. 13 derbija. Da li si tražio nekome savjet pred neki od derbija? Pa tad, tog momenta, moram da priznam da nisam imao sa ljudima od koga ste mogli da dobijete savjet za derbi. Oni su imali jedan nepristupačan stav. I sad da ne idem u jednu drugu širinu, nisam imao tad neki kontakt sa njima. Zašto je taj antagonizam bio pojedinih osoba prema meni? Možda se pokazalo sad na kraju zašto se to desilo. Bilo je i teških. Jel možda se kaže za neki da je bio lak večni derbi? Pa svaki ima neku svoju težinu, da. Ja na žalost ili na sreću, bilo je teških, momenata, bilo je apstinencija posle nekih derbija duži niz godina, ali sam se vratio tad. Posle dve i po godine sam se vratio ponovo da sudim derbije, to je bilo onako, trebalo je to izdržati, taj pritisak i javnosti, jer derbi diktiraju pre svega i tvoj status, ili sudijski status u Srbiji. To možda priča ko šta hoće, ali je to sigurno tako. Posle te abstinencije, sećam se da sam sa porodicom bio na odmoru na Okolinskom jezeru i kao danas se sećam i tog razgovora. Žutić je bio u sudijskoj komisiji Srbije i on me je zvao i radili su interliste. Ja sam tad već bio na interlisti. To je posebna priča bila za kratko vreme kako smo karijeru napravili. Mislim, karijeru, koliko smo velike takmičenja imali, Milovan Dalibor i ostatak moje ekipe, ali pogotovo njih dvojica. I onda je rečeno da je zaključak rukovodstva Saveza da, i to pozdravljam maksimalno, to je čovjek koji je sad vrlo respektabilan u UEFA, Zoran Vlaković, je rekao tad Žutiću i pokojnom Bogoljubu Stepanoviću da ne trebaju mi sudije na interlisti koji ne mogu da sude derbe. To je apsolutno tako. Možemo mi sad da se s tim slažemo ili ne, ali onaj ko sudi derbi, taj pre svega i zaslužuje da dobije grb. Tako, internacionalni grb. To je apsolutno tako i po meni. Je derbi najbolja proba što se tih, jer derbi je nešto posebno, derbi je, sve ovo ostalo nema neki fokus javnosti kao što ima takva utakmica. Jer pazite, nije derbi samo to suditi utakmicu, pa sad kao idemo kući. Imali smo mi i lepih i ružnih detalja na derbi, imali smo i sjajnih odluka i loših odluka, to je sad sastavni deo svega toga, kolorita što. A pre ili posle? Pa sigurno nije lako ni posle derbija. Imate porodicu, imate
imate prijatelje, imate rođak, imate drugare, imate pritisak javnosti koji je nekad znao da, da bude x dana posle derbija. Prijatelji koji navijaju za jedan ili za drugi klub i onda prosto dođete do zaključka da javnost ih ubedi da vi možda ste napravili grešku, kao šta kažu na televiziji, šta kažu u novinama, i to je sad jedan pritisak ovih, iz ovog sveta iz koga vi dolazite, iz mass medija. Da li je tačno, tu ćemo završiti ovu priču o večitom derbiju, da je posle jednog večitog derbija koja odigra na Kosinovaradu na stadionu Crvene zvezde, nije se dešavalo retko da se poneka stolica i zapali, to smo gledali. Da li je tačno da ste onda otišli, da si ti otišao sa svojim timom u Barcelonu da sudiš Barsi u Ligi šampiona i da te Busquets pitao je li počeo rat u Srbiji? Pa da, sad znate kako. Sad sa ovim savremenim vidovima komunikacije vest se prošli u istom sekundu kroz čitavu planetu. Sećam se tog detalja, da su dva, tri dana pre te utakmice smo sudili derbi i otišli smo na stadion Barcelone i to je bilo 2011. ili 12. mislim da je bilo 12. Tad je bio Milovan sa mnom Ristić i Dalibor još nije postao član tima, bio je Igor Radovičić, s kojim smo počeli da gradimo internacionalnu karijeru zajedno. I Busquets nas je pitao kada počela tu Srbija, ali to bilo paljenje, ono, prekidi, paljenje stolice, i sad to je ljudima u pojedinim zemljama nezamislivo, nespojivo, zanimljivo ili kako god, jeli? I onda oni to kad vide, pogotovo kad pogledaju samo par sekundi ili minut tog segmenta, to izgleda strašno i strabalno. Tako da jeste, to se desilo i znači, šta tu sad? Nema tu puno filozofije da se da neki pametan odgovor, tako da. Šta si mu rekao, nije? Pa nije normalno, tako da. To je sastavni deo kolorita jedne takve utakmice. Starbet, klađenje sa stilom. Online, u svakom trenutku. Već posle prve kutije kurkuma forte osetio sam poboljšanje. Probajte, kad Dragan kaže, meni je bioklinikina kurkuma forte mnogo pomogla. Razmisli. Reaguj. Promeni. Oseti. Toyota CHR Hybrid. Odaberi sada. Osetite novu generaciju goriva. Maksimalnu snagu, zapanjujuću ekonomičnost, izuzetnu izdržljivost. Natoči da bi razumeo. Q-Max. Čista snaga. Ovo je ulica koja je dala sigurno na broj kuće i broj stanovnika najveći broj sudija republičkog i saveznog stepena. Ja kad vidim one sudije, kad izvede onaj čitap, pa s onom knjižicom, pa sad traže, pa to je za mene sud. Ja sam imao problem da spavam posle utakmice i mislim da je to najveći izazov za sudije, jer ne mogu da spavaju posle utakmice. Kinem je zadnji obrok, utakmica se igra u 7:35 na njihovom vremenu, 12 sati mi je zadnji obrok i to jedem samo rižu i nešto drugo ne jedem. Ko Messi je jedna posebna priča. Ovaj program je sadržao plasiranje robe.